Jeste, ovo je moja prva izložba u Makedoniji i naravno u Skoplju. Do sada nisam imao prilike da izložem i eto sad se stvorila situacija da putem fotografija Nick Cave-a predstavim i otvorim naredni Cinema City, Skoplje Cinema City koji se dešava od sutra. Sa fotografijom se bavim jako dugo, već ovo je 16. 17. godina već za redom da se bavim profesionalno fotografijom i generalno rock fotografijom, pošto mi je to baš nešto što jako volim da radim.